Kako ide prodaja danas na 8. mart? Pa, daleko je to od ranijih godina, ali dobro, hvala Bogu, ide, ništa posebno, kupovna moć je mnogo manja nego što je nekada bila, trudimo se, tu smo, pa vidjet ćemo. Ko najčešće kupuje? Pa, uglavnom deca, za učiteljice, za vaspitačice i tako. Šta se najčešće kupuje? Srca ovako, za srećen 8. mart. A koliko to kupuje? Pa, muškarci ženama, dragama, to je to. Šta ćete vi pokloniti? Pa ja ću srce ovo, volim te, veliko. Najveće? Da, najveće. Čokoladne ruže se prodaju odlično. Mislim da su ove godine one baš hit. Kako su to čokoladne ruže? To su ruže prelivene čokoladnim aditivima. Inače, zaista nisu jestive kao što smatraju svi. Jer ruže je sama po sebi prskana i ne bi trebalo. Mada ništa nikom ne bi falilo, ali... A da li duže traje nego obično? Jeste. Traje veoma dugo zato što je ona pod čokoladom fiksirana. Da li očekujete neki poklon danas za 8. mart? Pa biće, kao što je uvek. Ipak to je znak pažnje, tako to. Neka osjećanja. Pa imam ovu ružicu i kupio sam neki kao... Sad ću vam pokažem kao neko suculencije malo. Evo vidite ovako nešto. Kome, ako nije tajna? Ženi. Znači treba svaki dan da bude cveće, a ne samo danas. Kome si izabrala taj lep poklon? Učiteljici. Šta ćeš da je kažeš kad je budeš davala poklon? Srećan vam 8. mart.